Povodom 12. maja, Međunarodnog dana medicinskih sestara, zaposleni u Staropazovačkom domu zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj obeležili su ovaj dan kako ta profesija i zaslužuje. Ovogodišnji slogan glasi "Naše medicinske sestre, naša budućnost." I zaista jeste tako. Biti medicinska sestra je privilegija, ali i napor. To su osobe koje svoj životni poziv rade s ljubavlju i podjednako kao lekari doprinose zdravijoj zajednici. Uvijek sam želela svakome da pomognem i radujem se kada nam dođe tako hitan slučaj i kada se to sve dobro završi. Sestra se oslanja na lekare, lekar na sestru, da sestra odradi sve to kako treba. Ja sam pedijatrijska sestra i decu volim i želim da im pomognem, to je bio motiv, a posle se to nastavilo tako. Kad vidiš da si nekome stvarno pomogao tog momenta i da kasnije to dođe na dobro i da se pokaže da je to zaista bila prava pomoć, onda je to najdragocenije. Direktorka Doma zdravlja doktorka Svetlana Dudić istakla je da mora više da se radi na promociji ove struke, dok postojeći kadar treba više edukovati i osposobljavati za nove veštine. Zaista se slažem sa tim da su naše sestre naša budućnost. Ovo je profesija koja je jedna od najhumanijih poziva koje jedan poziv može da ima. Naš narod je dao iznedrio to ime sestra. Znači da je to jedno nešto što je uzvišeno, sam taj naziv, same te reči. Medicinske sestre su zaista srž naše zdravstvene zaštite. Jedna velika zahvalnost svim našim sestrama, svih profila, za nesebično davanje, za nesebičnu pomoć i humanost u svim ovim vremenima i sada i u vremenu, u teškim vremenima, naročito u vreme pandemije COVID-19, gde su zaista pokazale jednu veliku humanost prema svim našim pacijentima, kako u našoj zdravstvenoj ustanovi, tako i u ustanovama sekundarnog i tercijarnog nivoa. Procenjuje se da u svetu ima oko 28 miliona medicinskih sestara tehničara. Zbog globalnog nedostatka kadra, kao i uticaja virusa COVID-19, procenjuje se manjak od oko 13 miliona svih profila zdravstvenih radnika.